Nakon još jednog evropskog zlata, Stefana Takova, otišli smo na trening taekwondo kluba Obelix da vidimo gde se naš šampion priprema za osvajanje medalja. Sala se nalazi u vrtiću Pčelica na Novom Beogradu. Takov je bio prvak Evrope u Manchesteru pre 4 godine, u Švajcarskoj 2025. i u Minhenu pre 3 nedelje. Bilo je teško, imao sam 4 borbe protiv sjajnih protivnika, polufinale sa dobro poznatim protivnikom iz Hrvatske. Već smo se susretali mnogo puta, pobedio me na finalu svetskog prvenstva i pobedio me pre mesec dana. Ovog puta sam bio bolji, bila mi je dodatna motivacija da uđem u finale i protiv protivnika iz Gruzije, od koga sam gubio 3 puta, uspeo sam da u poslednjoj sekundi osiguram pobedu i tu zlatnu medalju. Stefan je specifičan i po tome što je šampion Evrope prošle godine postao u olimpijskoj kategoriji do 80 kg, a sada je osvojio titulu u konkurenciji takmičara do 74 kg. Olimpijska kategorija je 80, moja kategorija u kojoj se stalno takmičim jeste 74, ali eto, imam već 2 medalje na evropskim prvenstvima u olimpijskim kategorijama, posle bronze 2023. Evo, ovo zlato je stvarno lep rezultat i daje mi dodatnu motivaciju da na predstojećim Grand Prix turinima koji su i takođe u 80, ostvarim stvarno sjajne rezultate kako bi mi omogućili direktan plasman na olimpijske igre. Sama priprema, recimo, dovođenja Stefana na tu kilažu, kvalitetnu, da on može da se takmiči kvalitetno u kategoriji minus 87, a da ima tu sposobnost da može da skine kile do 74. Znači, to je bila jedna akcija od skoro 8 meseci. Da mi kvalitetno možemo da imamo 77 kila, 78 kila standardno i po potrebi da biramo, radimo višu ili nižu kategoriju. To je bila jedna ozbiljna matematika, što bi ja rekao, ako mogu tako da kažem, rad, a opet moram da kažem, sve zahvaljujući njemu, jer on je pre svega pristao na taj rad, on je bio nosilac tog rada. U maju je Stefan zaokružio još jednu životnu priču. Diplomirao je na Fakultetu za sport. Diplomirao sam na Fakultetu za sport, posle 10 dana sam otišao na evropsko prvenstvo i po 3. put u seniorskoj konkurenciji uzeo zlatnu medalju. Ja mislim da je njegov domet olimpijska medalja i ja se nadam zlatna, zato što mislim da je on sposoban za to. On je sposoban da na dan takmičenja da se koncentriše, on je sposoban i da prevaziđe sve te, ajde da kažemo, emotivne momente gde vi odlazite u ring, da imate ozbiljan jedan pritisak iza sebe. Imao sam pritisak od samog sebe, opet očekivao sam, imao sam sjajnu sezonu do tog evropskog prvenstva, znao sam da to mogu, a ceo taj dan osjećaj je bio sjajan, osim u prvoj borbi taj je bilo malo teže pronaći pravi ritam, posle te prve borbe svaka sledeća borba je bila bolja, ali kao što rekao, ceo taj dan sam se osjećao sjajno, imao sam veliku podršku cele reprezentacije, brat Jovan i devojka Ana su takođe bili tamo, oni su mi bili dodatna podrška i znam da pored njih dosta prijatelja i porodice navijala od kuće i to je nekako dovoljna podrška da taj dan budem stvarno najsjajniji mogući. Stefan je izvanredan borac i on je jedan od mojih uzora i jako mi je drago što imam priliku da vežbam s njim svaki trening i da učim od njega i stvarno je on meni, pored uzora, on je meni i podrška jako velika i na samom tom evropskom on je bio i nekako, da kažem, on mi je bio tamo najveća podrška, najviše mi je poguralo to što je on bio tu i najdraže mi je bilo to. U Obelixu stasavaju novi šampioni i šampionke, među kojima su Frida Kaličanin i Zorana Veljković. One su osvajale titule kadetskih prvakinja Evrope. Pauza za vodu, minut šamaraljke i od ovde sa Stefanom ovaj plan. Frida sa Zoranom, ajmo. To je bio neverovatan osjećaj za mene i u tom trenutku ja uopšte nisam bila svesna tog postignuća i to je evo i sada, 2 godine nakon toga, nisam baš u potpunosti svesna tog uspeha i svega toga, ali znam da to svima mojima znači i to je pre svega moje, a i moje klubsko, to je od mog kluba uspeh od svih nas, jer oni su mi svi pomogli da dođem do toga i roditeljska podrška i klubska i psihološka i sve to nekako dospelo do tog uspeha. To me još više motiviše i nadam se da je ovo samo početak nekog mog uspeha što se tiče ove karijere i mislim stvarno je čast trenirati sa Stefanom koji je svetski evropski prvak
i imam dosta stvari da naučim od njega i jako mi je drago što imam nekog takvog u klubu da mi bude idol. Mene to uvek motiviše. Svaki novi turnir ja se pokušam da se setim kakav je to osjećaj bio i kako sam uspela se pripremim pred svaku borbu i da nekako prođem kroz sve te, da kažem, rituale kroz koje sam prolazila tada. Neko disanje, govor, monolog samoj sebi i tako to. I vidim da to sve uspeva i nekako mi vraća tu energiju pred svaku borbu i svaki turnir. Ta naša deca koja iz Obelixa koja stvarno žele da odu na olimpijske igre, imaju sigurno nacrtanu mapu puta kojom treba da idu. Sad, ono što smo rekli malo pre, ta mapa tu postoji, ali to mapom oni prvi hodaju, pa onda mi svi iza njih. To mi je možda najvažnija, ta atmosfera u klubu, pozitivna atmosfera i opet neki dobar osjećaj da kad uđem u salu osjećam se zadovoljno i još zadovoljnije kad izađem posle svakog treninga. Ovde sam u ovoj sali od svoje 5. godine, ovde sam išao u vrtić i nekako stvarno se osjećam ispunjeno posle svakog treninga. Nekako taj borbeni duh, borbeni stav, to me nauči nekako i za život da kad padnem trebam da ustanem, da se trudim, da se borim, da grizem do kraja i kad je teško i kad je naporno, da jednostavno moram da se borim. Način treninga je jako važan, način ishrane za sportistu, odmor. Ne možete da gledate telefon naveče do 2 sata noću. Morate da zaspite na vreme, morate se probudite na vreme. Morate da imate neki ritam sportiste, to podrazumeva da ne možete da radite šta hoćete. Vaš život jeste vaš život, ali vi vaš život, ako želite vrhunski rezultat, morate da prilagodite radu za te vrhunski rezultat. Samim tim što recimo imate antidoping. Vi morate da svaki 7 dana pišete gde se nalazite, gde spavate, gde ćete biti. 3 puta ako vas ne nađu imate problem. Stefan Takov je osvajao srebrnu i bronzanu medalju na šampionatima sveta. Bio je 3. na evropskim igrama u Krakovu i 3. na evropskom prvenstvu u Talinu 2023. Nekad su te medalje protivniku strah u očima, a nekad su te medalje, Boga mi, Stefanu, jedan vid opterećenja. Znate, nema turnira s kojeg je otišao, možda jedan za ovih 5 godina, 6, da se nije vratio sa medaljom. I to je i opterećenje i guralica, što bi rekao naš narod. S tim se treba nositi i zato baš mislim da on ima tu sposobnost već neko duže vreme, on osvoje ozbiljne medalje i mislim da je stekao tu čvrstinu u sebi i da još uvek raste i sa završenim fakultetom za sport koji je završio, mislim da mu je to mnogo značilo i za psihologiju i za njegov stav lični i mislim da to kad se bude uplelo do kraja, to će biti mreža za zlato olimpijsko. Takov je učestvovao i na olimpijskim igrama u Parizu, a dugoročni cilj svakako je Los Angeles. Neverovatno iskustvo. Olimpijske igre, jedan, poseban je turnir, svi sportisti to znaju. Ja na taj turnir nisam bio 100% spreman, kako što sam želeo. Imao sam povredu šake pre 3-4 meseca, pre toga sam imao operaciju, propustio sam evropsko prvenstvo u Beogradu. Tako da sam otišao na te olimpijske igre, dao sam sve što mogu, ali vidim da ima dosta prostora za napredak i stvarno mislim da za sledeće olimpijske igre ću biti mnogo bolji i moći ću mnogo više da pružim. I Stefanov brat Jovan trenira u Obelixu i često sparinguju. Nezgodan, šteta što neće da se takmiči, ali mnogo mi znači što se vratio na trening da mi bude glavni sparing partner. Pored njega, tu videli ste ostatak ekipe ovde, šteta što drugar Nikola nije danas tu, on je jedan isto od glavnih sparing partnera. I pored ove ekipe imam jako veliki tim ljudi koji mi pomaže da nastupam stvarno na najvišem nivou. Tu je moj psiholog Vladimir Kitanović, maser Zoran Bugi Stojković, ceo body lab, fizio tim i trening centar. I zajedno sa svima njima trudim se da svakim danom budem bolji i da na svakom takmičenju osvojim zlatnu medalju. Evropa i svet već dobro znaju ko je Stefan Takov. A šta on misli? Koje su mu dobre strane i omiljeni udarci? Visina, dužina nogu i neka možda smirenost u borbi kada dođe vreme da je vruće u borbi. Ja lično mislim da je njegovo najjače oružje to što je uporan, vredan, što je marljiv i što jako mnogo kvalitetno trenira i uspeva da slaže trening i uspeva da napravi da mu treninzi odgovaraju po svim osnovama i samim tim mora da dođe do rezultata. Prednji i opčagi, odnosno kat, kako mi to zovemo, da držim protivnika na distanciji i onda naravno kad zatreba prednja noga u glavu. Kvalifikacioni bodovi za olimpijski igre u Los Angelesu počeli su da se osvajaju od 1. juna. Podrška Olimpijskog komiteta Srbije biće od presudnog značaja na tom putu do olimpijske vize.
programu sam od 2020. posle Evropske juniorske medalje i od tada su mi omogućili da treniram u najboljim uslovima, da imam najbolji oporavak i da ispratim sve te turnire koji su potrebni za skupljanje svih tih poena za odlazak na olimpijske igre.